Pred prepunim gledalištem sale Narodne biblioteke Branislav Nušić u Novom Kneževcu, operska umetnica Pamela Kiš Ignjatov obeležila je 20 godina koncertne karijere. Publici u svom rodnom mestu, koja verno prati njene nastupe tokom svih godina, podarila je izvođenje kompozicija Verdija, Rahmanjinova, Milojevića, Vujića, Kalmana, Štrausa i drugih uz klavirsku pratnju Stefana Rakića. U razgovoru nakon nastupa prisjetila se svojih početaka. Kada sam počela da učim muziku, prvo sam učila klavir i u osnovnoj školi me moja profesorka klavira Marika Sekelj čula kako pevam i rekla, jop, ti imaš divan glas, ti bi mogla da pevaš, mogla bi da se baviš pevanjem, i ja sam tako otišla da me čuje profesorka Barat Emilije, koja je večeras isto bila da podrži ovaj koncert, da me čuje i da kaže svoje mišljenje. Ona se oduševila i rekla, pa ti moraš upisati solo pevanje. I ja sam, pošto sam tada tek, nisam nikada imala prilike do tada da čujem operske pevače, niti je to bilo nešto što je svakodnevnica bila, iako sam muziku u svojoj porodici slušala, i moj brat je isto završio muzičku školu, ali opera kao opera nije bila zastupljena. Ja sam upisala srednju muzičku školu i završila sam dva odseka i klavir i solo pevanje. To je neka prva prekretnica da ja spoznam te dve različite stvari, kako muzika može biti lepa u različitim kategorijama. I posle toga sam odlučila da upišem akademiju solo pevanja i naravno u svom tom otkrivanju svog glasa, svojih mogućnosti učenja, kao što sam rekla, uspona, padova, svega, sam shvatila da je to ono što ja, čime želim da se bavim, da tu pronalazim sebe, da tu nekako na svoj najbolji način mogu svoje emocije koje osetim da prenesem na publiku i da na taj način imam sreće da ih, eto, usrećujem svojim koncertima. To je velika privilegija. Koncert je održan u sklopu 19. festivala kamerne muzike Tisin cvet. Tom prilikom organizatori festivala uručili su joj nagradu koja nosi ime osnivača festivala, profesora Aleksandra Vujića. Zaista sam izuzetno ponosna i srećna, pre svega počastvovana, što sam dobila povelju koja nosi ime našeg dragog profesora Aleksandra Vujića. Kao što sam rekla na početku koncerta, kad ja Ana uručila tu povelju, ona mi je posebno draga i zaista ću shvatati na drugačiji način u odnosu na sve dosadašnje nagrade koje sam primila, zato što profesor Vujić, osim toga što je bio izuzetan umetnik, svuda u svetu priznat, poznat, i što je ostavio veliki nacionalni trag u našoj istoriji muzike, bio je prevashodno ogroman i veliki čovjek. Uvek pun iskrene ljubavi, dobrote, radoznalosti, pažnje, svima je poklanjao svoje pozitivne emocije, i to je danas i u nekom prethodnom i u ovom današnjem vremenu i u budućnosti, mislim da je najvažnije i nekako kao na višnjica na torti da budemo zaista svi ljudi. Sagovornica je ovom prilikom istakla da svaki nastup pred publikom u rodnom mestu ima posebnu draž, a imala je i poruku za sve mlade koji tek započinju svoj put u svet muzičke umetnosti. Sada je neko čudno vreme došlo i svi nešto očekuju da brzo, na brzake postignu neki uspeh, da preko noći postanu slavni, uspešni. Možda to u nekoj profesiji ili u nekom zanimanju može, čisto sumnjam da neka zanimanja koje su, da kažemo, zbiljnije, koje zahtevaju to jedno puno davanja osobe, da je to moguće, ali svedoci smo nekog novog vremena da ipak vidimo da postoje mogućnosti i preko noći da postanemo slavni, da budu uporni, da budu vredni, da slušaju svoje pedagoge, da svakodnevno rade na sebi, da znaju da će biti i uspona i padova, ali da jednostavno veruju u taj svoj put i da svaki dan nalaze neki novi razlog da rade sutra, da rade preko sutra, da zadaju sebi nove ciljeve, da idu na takmičenja ne zbog nagrada i ne zbog poređenja sa drugim ljudima i drugom decom koje su na tim takmičenjima, već upravo da bi neko svoje dosadašnje napredovanje mogli da porede i da vide gde su bili na prethodnom takmičenju, gde su na sledećem i tako dalje, stepenik po stepenik, da grade sebe, da veruju i zaista da budu vredni, da čuvaju svoj talenat. Zaista mislim da je u današnje vreme talenat, muzika, umetnost generalno nešto što treba jako da negujemo, da čuvamo, jer je to ono što čuva našu tradiciju, što čuva naše vrednosti, a mislim da je svima u interesu da našu decu vaspitavamo da znaju šta su prave vrednosti, da veruju u te prave vrednosti, što je najbitnije, da žive te prave vrednosti.
Vodostaj Tise je u stagnaciji sa tendencijom stagnacija naredna 4 dana. Visina vodostaja reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 176 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 20,8 stepeni Celzijusa. Delimično oblačno vreme sa sunčanim intervalima tokom popodneva meteorolozi najavljuju za sutrašnji dan. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 6 stepeni Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 22 stepena. Duvaće severozapadni vetar jačine do 13 km na čas, a pritisak će biti iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 55%. Intenzitet UV zračenja bit će umeren i dostići će vrednost 4 UV indeksa. Očekivane biometeorološke prilike povoljno će uticati na većinu hronično obolelih i osetljivih osoba. Izvestan oprez se savjetuje astmatičarima u toku prepodneva. Svima se preporučuje umerena fizička aktivnost i boravak u prirodi.